Dobrodošla u epizodu u kojoj ću podeliti sa tobom kako je izgledala moja priča koju sam živjela preko 10 godina, kako se razlikuje od ove koju živim danas i kako sam do nje došla. Cilj ovog podcasta jeste da te inspiriše da se otvoriš za pričanje nove priče o sebi, o svom životu, jer će te upravo to inspirisati da smisliš i korake koji te ka tamo vode. Prvo što želim da ti kažem jeste da tvoja prošlost ne mora da određuje tvoju budućnost. Jer znam da kada smo mlađi uglavnom verujemo drugima mnogo više nego sebi i sa sobom se retko kad pitamo. Uglavnom nas nisu učili da je važno šta mi o sebi mislimo i kako možemo da radimo na tome da povećamo svoje samopouzdanje i samopoštovanje. Zato i mislimo da ono što drugi ljudi o nama govore mora biti istina, da je to neka naša sudbina zapisana u kamenu. Međutim, danas kada smo odrasli ljudi, želim da ti kažem da šta god da si kroz odrastanje i detinjstvo slušala, da je tvoje pravo i odgovornost da doneseš odluku da li želiš da to bude nadalje tvoja istina ili ne. Da bi naučila kako da pričaš priču koja će da te podržava i usmerava da ideš ka svom velikom cilju, prvo što je važno jeste da osvestiš neka od uverenja koje trenutno živiš. Za sve što danas budem spominjala, davaću svoje lične primere kako bih te na taj način inspirisala da razmisliš o svojim uverenjima i kako bi zapravo voljela da izgleda verzija tvoje nove priče. Sada ću podeliti neka od uverenja sa kojima sam ja odrasla. Verovala sam u to da moja vrednost zavisi od mog rezultata, od mog postignuća, da čovek živi da bi radio, da raditi znači mučiti se, da dobro zarađuju samo nemoralni, da su pošteni ljudi skromni i da ne traže mnogo, da je skromnost apsolutna vrlina, da ljubav znači i žrtvu i trpljenje, da je brak olakšanje, ali i oduzimanje slobode, da je žena tu da trpi i rađa, a ne da stvara, i da žene koje izlaze iz tog okvira su nemoralne, da ako ne živiš onako kako se od tebe očekuje i po društveno prihvatljivim standardima, predstavljaš problem, jer jedino mirne, poslušne, tihe devojčice zaslužuju pohvalu i odobravanje. Ne smej se toliko, plakaćeš. Da bi te prihvatili, moraš da izgledaš na određeni način. Da bi sebe doživljavala zdravom i poželjnom, moraš da izgledaš na određeni način. Ne zameraj se nikome, jer dobre devojčice to ne rade. I samim tim ne pitaj se za svoje pravo. Neka od uverenja koje sam navela sam nesvesno kroz odrastanje pokupila što iz primarne porodice, što mnogo iz neposrednog okruženja i generalno društva u kom odrastamo, tako da pretpostavljam da neka od ovih uverenja ne čuješ po prvi put. Sada želim da podelim sa tobom jednu od mojih priča o buntu i kako sam živela preko 10 godina, jer sve ovo što danas pričam je povezano jedno sa drugim i sa metodom pričanja nove priče. Već pri kraju osnovne škole počela sam da se bunim protiv različitih autoriteta i već tada mi je bilo jasno da se sa mnogim stvarima koje mi se nameću ne slažem. Naravno, tada nisam znala da to radim, ali to je bio jedini odgovor koji je za mene imao smisla. Tako da je bunt veliki deo priče mog odrastanja i u toj ulozi problematičnog deteta i tinejdžera, kako sam tada sebe doživljavala, potvrđivala, jer sam to konstantno o sebi i slušala, opet sam nastojala da uvek budem tu za svoje vršnjake i za njihove priče, želje i potrebe. Šta sam tada zapravo radila? Iako sam odrastala u porodici u kojoj je od uvek bilo puno ljubavi, ipak nisam ispunjavala mnoge kriterijume koji su tada bili na snazi, koji su tada njima bili prioritetni i važni. I tada sam osjetila da kada već ne dobijam to bezuslovno prihvatanje tu gde primarno želim, tačnije od njih, onda sam htela da se osiguram da dobijam prihvatanje u ljudima koje sam u tom trenutku birala za drugare, drugarice ili emotivne partnere. Godinama sam se uvek prvo pitala koje su njihove potrebe, šta oni žele, kako ja njima mogu da pomognem, na koji način mogu lakše da se prilagodim, kako njih mogu da spasim iz neke situacije ili od nekog ponašanja, ne znajući da sam već tada duboko bila u ulozi spasioca. Taj obrazac sam osvestila godinama kasnije na svojoj terapiji i danas mogu sa ponosom da kažem da sam ga uspešno prevazišla, bez obzira što i dan danas imam taj poriv, prosto što je normalno zato što sam to godinama živela na taj način. Međutim, danas znam da svako ko želi da bude spasitelj nekom drugom na kraju završi kao žrtva. Tako da danas umem samo mnogo brže da ga osvestim i da ne upadam u tu ulogu.
Skoro celu deceniju i mnogo preko toga zapravo moj način života je bio nepromišljenost, neodgovornost prema sebi i svom telu. Toksični odnosi, poroci, preterani izlasci, nedostatak sna, jer sam imala uverenje da kada spavam gubim vrijeme. I tada sam konstantno imala osjećaj da nešto propuštam. Zatim potiskivanje emocija jer to nije popularno. Zanemarivanje, anesteziranje tela, trpljenje, žrtvovanje u odnosima, pa zatim prebacivanje toga. Preglasan i jedini dominantan glas je bio glas unutrašnjeg kritičara, a drame i haos moje drugo ime. Dok postavljanje granica negde daleki horizont u magli za koji tada nisam ni znala da postoji. U svemu tome sam dugo plivala kao riba u vodi, jer šta god da ponavljamo, to nam postaje zona komfora, to nam postaju navike i onda ih radimo po automatizmu. Posebno kada ne znamo da postoji lični razvoj, kada nas niko nije učio pre toga veštinama za ispunjen i srećan život. Sve to je bilo tada svetlosnim godinama daleko od mene i nešto o čemu nisam ni razmišljala, jer ga nisam imala u iskustvu, niti u iskustvima ljudi iz mog tadašnjeg okruženja. Probudila sam se pre više godina kada sam shvatila da ako ovako nastavim bit će samo gore i da ću onu frazu koju smo tada moje društvo i ja slatko i nevino ponavljali, živi brzo, umri mlad, i da potvrdim svojim životom ako nastavim da se tako neodgovorno odnosim prema njemu. Intuitivno sam znala da moram da prekinem sa određenim navikama i načinom života. I dugo je u tom periodu sve u mom životu i okruženju jednostavno bio mrak. A svetlo sam videla jedino u mašti, u viziji toga šta je možda moguće za mene, u toj vatri koja se nije gasila i od koje nisam htela da odustanem. Tada sam već počela da se interesujem za lični razvoj i hvala Bogu na mnogim autorima i YouTube-u koji mi u tim godinama bio zaista najbolji prijatelj. Tada sam počela da treniram, da vodim računa o ishrani, ne ništa preterano, ali ishrana po principu 80-20 za mene je od uvek funkcionisala, tačnije da 80% vodim računa šta jedem otprilike, jer ni jedna krajnost, po mom mišljenju i iskustvu, nije održiva na duge staze. Do tada mi je fizička aktivnost bila instant rešenje za mršavljenje ili zategnutost pred leto i to je to. Ali to je bio za mene period kada sam konačno počela da osjećam svoje telo posle mnogo godina. U tom periodu sam vežbala da svesno menjam unutrašnji govor. Zainteresovala sam se za coaching. Na psihoterapiju sam već bila krenula kao klijent jer nisam znala kako da izađem iz jednog komplikovanog partnerskog odnosa i to je bio baš loš period koji se odužio i postajao sve gori. Probala sam mnoge tehnike kako bih vidjela šta mi ne prija, a šta jeste za mene. Slušala sve moguće autore koji su pravili sadržaj vezan za lični razvoj aktivno od 2016. godine i od 2020. sam konstantno edukacijama, što vezano za moj lični razvoj, što vezano za profesionalni, jer sam odlučila da se posvetim profesiji coaching psihologija i da tome pristupim ozbiljno. Zato mi je jako bitno da ovdje naglasim da je normalno tražiti pomoć kada osjetimo da nam je potrebna, da to nije stvar nemoći, već stvar hrabrosti, ranjivosti, spremnosti da menjamo sebe i svoj život na bolje. Prirodno je da ne znamo nešto što još uvek nemamo u iskustvu, jer znanje u teoriji i iskustveno znanje su dve različite stvari. Ispričala sam ti ukratko kako je otprilike izgledao moj život duže od 10 godina, jer to kako sam tada živela i to kako sada već godinama živim nema mnogo veze jedno sa drugim. Pričanje nove priče dolazi onda kada se otvorimo da je za nas moguće nešto drugačije. Kada se otvorimo za nove mogućnosti, prilike, poznanstva, okruženja. Jer to kada sam odlučila da menjam svoju priču koju sam ponavljala toliko dugo, na početku sam rešila da pozajmim uverenja od ljudi koji su živeli onako kako sam ja htela, koji su me nekako istovremeno i inspirisali i frustrirali, ali sam želela da vidim da li je to za mene moguće. Rekla sam sebi da nemam šta da izgubim i stalno sam ponavljala šta je najgore što može da se desi. To je da se vratim na staro, jer kada ste na dnu onda nemate gde nego gore, jel tako? Danas znam i za to se i zalažem, a to je da promene pravimo ne samo onda kada nam dođe voda do grla, već i onda kada nam je dobro. Jer isto kako uvek može da nam bude gore nego što jeste, isto tako može da nam bude i bolje. Mislim da je jasno koja perspektiva nam je korisnija da je preuzmemo i živimo od te dve stvari koje sam sada navela. Dakle, kako ja danas živim? Koja je moja nova priča? Sada ću ti ispričati neke od stvari koje sam
napisala još ranije da želim da živim. Želim da osjetim u telu kada je odgovor da, a kada je ne. I da umem da se ponašam u skladu sa tim. Svesna sam toga da mi nikad neće biti do kraja prijatno da kažem nekome ne, ali to ne znači da to ne treba da uradim. Na taj način se između ostalog zauzimam za sebe i znam da je to u redu. Granice su tu da zaštite mene, a ne da povrede drugi. Ja sam odgovorna za svoje ponašanje i za svoje emocije, ali nisam za tuđe. Želim da budem svesnija odluka koje svakodnevno donosim. Da kada pristajem na nešto, a ne osjećam se dobro, da postavim pitanje da li pristajanjem na ovo sada odbacujem sebe. Umjesto da se pitam šta ako me on ili ona sada odbace jer sam rekla ne. Prioritet mi je da ne odbacim sebe, svoju istinu i intuiciju da bi se nekom drugom dopala kogod to bio. Tuđe mišljenje za moj život i mene samu je promenljiva kategorija i zavisi od mnogo faktora i nad mnogima od njih nemam kontrolu. Ali zato moje mišljenje za mene i moj život je nešto sa čim ću živjeti 24 sata do kraja života, pa bi bilo dobro i da se postaram za to da svoju vrednost ne baziram na spoljašnjim okolnostima i na tome kome se dopadam ili ne dopadam u ovom trenutku. Napustila sam ulogu problematičnog deteta i toga da moram da se dokazujem da bi zaslužila tuđu pažnju i ljubav. Sljedeće uverenje koje sam htjela da menjam, tačnije da zamenim sa nekim korisnijim, jeste uverenje da rad mora da bude naporan, težak i iscrpljujući. Jer sam do tada verovala da ako nisi stalno umoran, preopterećen, prezauzet obavezama, da nisi vredan, da nešto ne radiš dobro, da je normalno da čovjek bude konstantno u haosu. I zapitala sam se da li stvarno želim u to da verujem, da je život konstantna večita borba, da moram da se borim za svoju koricu hleba, da moram da se borim i dokazujem za mrvu ljubavi. Znam da je odrastanje nešto čime nam prete, jer ste možda i vi nekad slušali ono čekaj da se udaš, čekaj da ti imaš svoju decu, čekaj da ti počneš da zarađuješ i tako dalje. Stariji od nas umeju da nas plaše onim što zapravo može da predstavlja i treba da predstavlja divan i verovatno najzabavniji deo života, a to je kada odrasteš, kada si svoj čovjek, kada se osamostališ, kada uživaš u toj slobodi donošenja odluka za sebe. Danas živim i verujem u to da najbolje i najbrže napredujemo u onome što nas u životu interesuje, a ne u onome što nam je nametnuto i ne u onome što nas smara i što ne volimo da radimo. Naravno da ćemo nekad morati da radimo nešto što nam se ne radi. Prestala sam da imam ideju da velike stvari treba da se dese preko noći, jer to je posljedica današnjice što svi želimo instant rezultate i mislimo da nam to prirodno sleduje. Međutim, ono što nam prirodno sleduje je ono u čemu smo dosledni. Tako da je moje uverenje to da želim da kroz doslednost gradim sebe, da želim da kroz doslednost gradim svoj biznis i da nemam očekivanja koje mi ne idu u korist. Verujem u to da kada imamo autentičnu potrebu da radimo neki posao i tome se posvetimo, da nema šanse da uspeh ne dođe. Ali sam proces je već nagrada po sebi i taj osjećaj koji onda svakodnevno živimo, slika o sebi koju kroz to gradimo, koja za temelj ima samopouzdanje, samopoštovanje i samodisciplinu. Ovaj podcast jeste posvećen tome da vas inspirišem da počnete da razmišljate o svojim ciljevima, o svom načinu života. Jer onda kada idemo ka nečemu, kada imamo svoje zašto, mnogo lakše možemo da podnesemo i da se suočimo sa stvarima koje se trenutno dešavaju. Posao i rad ne moraju da budu žrtva, beda i borba, već možemo to da posmatramo iz drugačije perspektive, a to je ulaganje u sebe, proces, zabava, svrha. Ovo je bila mala digresija, a sada nastavljam dalje sa još par primjera kako danas živim. Danas jasno komuniciram svoje granice, potrebe i emocije u svojim odnosima i trudim se da isto tako poštujem i tuđe. Nije mi više zabavno da prelazim tuđe granice kao što sam ranije to radila, niti mi je zabavno da neko prelazi moje. Umarajuće je i gubim energiju, tako da to nije opcija koja mi se sviđa. Kreiram kvalitetne odnose u kojima nismo zavisni jedni od drugih, već biramo da budemo tu zato što nam je lepo, zato što se volimo i zato što se podržavamo i rastemo zajedno, a ne zato što smo jednom doneli odluku koju smo odavno prestali da želimo i zato što se plašimo da nećemo na nekom drugom mestu naći bolje. Danas dajem zato što tako biram, zato što imam dovoljno sebe za sebe.
I zato znam iz iskustva da kada smo sebi prioritet, nismo sebični, već smo svesni istine da jedino kada smo dobri sa sobom, da smo tada u stanju da se zaista pobrinemo i za druge, iz pozicije ljubavi i želje, a ne iz straha, mindseta žrtve i onog needy osjećaja. Želim sa vama da podelim još jedno uverenje vezano za ljubav koje sam ranije živala, dok danas živim sasvim drugu priču. To je da sam verovala i živjela to da su svađe, drame, haos, nemiri dokaz da sam u dobroj vezi. Danas znam da to nije tako, niti mi je to privlačno. Sigurnost, stabilnost, poverenje, mir, kompatibilnost, zajedničke vrednosti, lakoća, uživanje, to je ono na šta pristajem. Moje uverenje i nova priča koja mi je zvezda vodilja za odnose koje danas biram, živim i gradim, jeste to da smo dobri jedni za druge onda kada rastemo jedni sa drugima. Onda kada se podržavamo, slušamo, hranimo vernošću, pažnjom, prisutnošću, nežnošću, željom za razumevanjem perspektive druge osobe, dobrim namerama. I naravno da slavimo one koje volimo, da slavimo njihovo postojanje i ulogu koju imaju u našim životima. Kao što imaš prilike da čuješ, moja prošlost i sadašnjost nemaju mnogo zajedničkih tačaka osim mene. To za tebe može da bude korisno tako što ćeš iz ovih ličnih primjera da vidiš kako ti možeš da ih iskoristiš za svoju priču u odnosu na svoju prošlost. Postoje samo dva načina. Da nastaviš da ponavljaš priču koja ti je do sada poznata, ali koja ti ne odgovara do kraja i kojem nisi zadovoljan ili zadovoljna, i da veruješ da je to tvoja sudbina zapisana u kamenu i da baš ništa povodom toga ne možeš da uradiš. Međutim, čim si ovde i ovo slušaš, verujem da je tvoja namera ipak drugačija i da ti je interesantnije da svoju priču iskoristiš na ovaj drugi način. A to je da napraviš priču ličnog uspeha tako što ćeš da shvatiš šta zapravo želiš, šta za tebe znači uspeh, kakav način života ti želiš da vodiš, kako biraš da sa sobom, sa drugima komuniciraš, kako da budeš sebi bolji prijatelj. Pred kraj te pozivam da izabereš jedan aspekt svog života i da ispričaš priču budućnosti za taj aspekt kao da se već desila na najbolji mogući način. Koja bi bila tvoja najbolja moguća verzija? Jer reči koje govorimo o sebi i koje izgovaramo naglas su jako važne i mnogo moćnije nego što smo toga svesni. Podsjećam te da od priče koju sebi svakodnevno pričaš zavisi i koji put ćeš sutra za sebe da biraš, jer uverenja oblikuju našu realnost i diktiraju naše izbore. Naravno, nije dovoljno samo da nešto pričamo, sedimo u fotelji i verujemo da će da nam padne sa neba zato što izgovaramo neke afirmacije. Poenta pričanja nove priče jeste da nas natera na akciju, da preduzmemo prve korake i da krenemo u susret onome što osjećamo da je naše, onome što nas zove i da se na to konačno i odazovemo. Metoda pričanja nove priče je već godinama jedna od mojih omiljenih metoda za lični i profesionalni razvoj, jer mi uvek pomaže da shvatim koji su mi trenutni prioriteti i kako da do njih dođem. Nadam se da će ti ovi lični primjeri biti korisni, jer ova metoda ne služi za to da lažemo sebe da smo nešto što nismo, već da shvatimo ko želimo da budemo i kakvu priču želimo da živimo i naravno kako do toga dođemo. Koji su koraci koji nas ka tome vode. Ako ipak otkriješ da ovo nije prava metoda za tebe, ništa ne brini, jer ima more drugih metoda koje mogu da se koriste u ličnom razvoju na ovom dubljem nivou za bolje upoznavanje sebe. U svakom slučaju imam za tebe poklon vezan za ovu temu, a to je e-book Tvoja nova priča, u kojoj ćeš naći dosta pitanja koje će ti pomoći da napišeš i smisliš šta sledeće želiš. E-book možeš preuzeti na linku u opisu profila. Hvala ti na vremenu i pažnji. Želim ti da uživaš, da se zabavljaš dok smišljaš svoju novu priču koja će ti biti toliko važna da nećeš od nje odustati. I ne zaboravi, dobro je neprijatelj najboljem. A to da li veruješ da zaslužuješ najbolje, ćeš sebi najbolje i dokazati kroz doslednost za ono što izabereš da bude tvoja istina. Podeli ovaj video sa nekim kome ti želiš ove želje i kome ti želiš da počne da priča novu priču, pretplati se na kanal i ako želiš da radiš sa mnom, javi mi se na mail jovanatošković21@gmail.com da zakažemo seansu. Šaljem ti zagrljaj i slušamo se u sledećem podcastu. Ćao!